Uspešna u poslu, ali ne i u braku. Poznati ruski psiholog Mihajlo Latvak ispričuje priču o ženi koja je gradila karijeru i mužu koji ju je u tome sputavao. Iako je zbog porodice odustala od poslovnih uspeha kako bi taj brak sačuvala, njihov brak je ipak osuđen na propast. Da li je bolje biti sam nego u društvu lošeg partnera? Kako možemo imati, da li treba imati sličnog partnera, boljeg od nas, kada govorimo o tim muško-ženskim odnosima, da li može da opstane veza između uspešne žene i ne tako uspešnog muškarca? O tome razgovaram sa Verom Despotović, ona je porodični terapeut, i Jovanom Turković, ona je advokat. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Znate šta sad razmišljam, pričali smo o tome, možda bi je bilo dobro da pozovemo i nekog muškarca, ali ovo će da bude naših 5 minuta. Imamo ih ovde u studiju, tako da mogu slobodno da negoduju ukoliko im se ne dopada. Vest, odnosno, hajde da kažem, ta izjava tog čuvenog psihologa, jednog od najpoznatijih ruskih psihologa za koga vi znate, i naslov obrazovana žena ne sme da se uda za majstora, tako glasi naslov, u prevodu svega ovoga što je on rekao, je negde onako... Odjeknula, da. I sad vidjet ćemo, ne znam kako je ko prihvatio. Ja sam razgovarala sa ženama iz mog okruženja. Kažu, živa istina. Muškarac nema Boga da će ovo da vam potvrdi. Kažete vi sad meni, kao psiholog, kao bračni terapeut, a ne kao žena, je li ovo stvarno istina u većini slučajeva? Naravno, uvek ima izuzetaka. Ili nije baš? Znate kako, sam naziv je vrlo senzacionalistički i to privlači pažnju. A to u prevodu znači upravo ovo kakav je i naslov. Jeste. E sada, stvari nisu baš tako crno-bele kada govorimo o partnerskim, intimnim partnerskim odnosima i ono što kažu, život nije kompjuter, da je to tako sve fabrički determinisano. Tako da, ja bih rekla da veoma često u ovakvim odnosima, kada je žena obrazovanija od muškarca, da ti odnosi imaju puno izazova u sebi i mi ćemo danas o tome da pričamo, ali opet ne bih rekla da je to nemoguće. To ne sme da ima ili da je to uvek osuđeno na propast. Jer ja znam, imala sam primere u svojoj psihoterapijskoj praksi da sam radila sa parovima koji su imali izazov u takvim odnosima, ali su uspeli da se usklade i ostajali su zajedno. Koliko je bilo takvih? Manje je bilo takvih koji su, ja kažem, govorim o onom uzorku mom, što se tiče mog rada, bavim se više od 20 godina tim poslom. Znači, manje je bilo takvih koji su se naravno obratili. Ali ima i njih. Znači, to jesu možda izuzetci, ali i oni zavređuju pažnju da ne bi mogli da kažemo da je to nemoguće. Ja mislim da to više zavisi od toga koliko su ljudi, koliko su partneri nekako dobri, koliko se dobro osjećaju u svojoj koži i koliko svako ima pravo da bude onakav kakav jeste i da ga ovaj drugi prihvata. Jer ako su oni autentični u tome i kakvi žele da budu i kako se dalje razvijaju i ako prihvataju takav odnos u smislu nekog egal odnosa, onda to može zaista da bude odnos koji je dobar. A čekajte, da li se prihvata egal odnos između muškarca i žene? E, to su sada izazovi. Šta je u stvari najveći trigger, da tako kažem? Šta je? Mi dalje živimo u jednom patrijarhalnom društvu, gde postoje kulturološke matrice, kakav odnos treba da bude. Muškarac treba da bude snažni, jači. Znači, i dalje je to prisutno. Koliko god mi da čujemo svakodnevno da su odnosi ravnopravni, da su čak sad žene, mislim, u prednosti u odnosu na muškarce, i dalje su prisutna uverenja, i to vrlo je ukorenjeno, da kada govorimo o intimnim partnerskim odnosima, da je muškarac taj koji treba da dominira, da bude jači, da on vodi i da on nekako, znači, bude uspešniji po pitanju raznih stvari u njihovom odnosu ili u braku. Kada govorimo koji su to aspekti, to je i obrazovanje, ali i zarada. Ko koliko zarađuje i ko donosi važne odluke. Ko donosi one ključne odluke. Ne mislim sad šta će se doručkovati, da li jaje ili burek, nego ko donosi odluke u smislu investiranja i plaćanja nekih važnih stvari. Ukoliko to nije tako, znači ukoliko nemamo odnos gde je muškarac dominantniji, znači gde je superiorniji u odnosu na ženu, to odmah nekako
odstupa od tog poželjnog, da tako kažem, poželjnog obrasca i onda tu već ima puno izazova. U smislu da se onda muškarac osjeća inferiornije, da se osjeća neuspešnije. Znate, kad kažu šta on je papučar ili kad kažu on se udao. Ako živi kod žene, on se udao. I to već izaziva i podsmeh, ali i provocira. I da, nije samo do muškarca, nego i do uopšte okoline, društvo koji će to upravo da kažu. Da. A kome više smeta to, muškarcu ili ženi? Evo iz ovog konkretnog primjera od kog smo krenuli, ali sa tendencijom da proširimo temu, kaže ako vaš partner ne raste i ne razvije se uz vas, onda ga ostavite bez oklevanja. To je sad, doći ćemo i od toga kako se završavaju takve veze. Ona... Ta žena se žalila na nepravdu. Kaže, jel oni koji su se njoj sviđali su pored sebe imali žene domaćice, majke bez karijere i uspeha, a oni kojima se Marija sviđala bili su mahom ženskaroši koji nisu dolazili obzir. A Marija je jedna uspešna žena koja mnogo toga zarađuje. U svakom slučaju, on je preporučuje takvim ženama da taj brak jednostavno neće da uspe. Kaže ovde, ona je i ostavila posao da bi se negde izjednačila sa mužem koji ne radi, koji nije uspešan. I on je bio na početku zadovoljan, posle toga se brak ipak raspao. Znači, videli smo da kad je ona i odustala od tog svog aspekta u smislu rad na karijeri i daljem razvijanju i kad je odustala od toga, to opet nije više bila garancija. A šta je ona uradila za sebe? Ona je potpuno sebe zanemarila u tom delu i verovatno je bila nezadovoljna zbog toga. E sad, kad kažete kome više smeta, više smeta muškarcima, jer oni odudaraju od tog stereotipa da muškarac treba da bude jači, da bude uspešniji i da on vodi. Ali često sam imala prilike da čujem i da ženama nije lako, jer oni imaju na neki način krivicu ako one vide da su, na primjer, one uspešne i da veliki deo vremena provode van kuće, a njihove majke su, na primjer, bile primarno usmerene na porodicu, ona već ima krivicu da li je ona dovoljno dobra majka i da li će, ne znam, da ošteti svoju decu zato što nije toliko prisutna u porodici. Tako da nekada to smeta i ženama. Ali šta je u stvari tu poenta? Ako se kruto drže tih uverenja, kako treba da izgleda odnos po nekim matricama kulturološkim, a ne onako kako njima odgovara. Onda je to problem. Onda je to problem. A ukoliko su ljudi fleksibilniji i ukoliko kažu, ok, ajde da vidimo, nekada ti u nekom periodu ti možda više radiš ili više provodiš vremena na poslu, nekada ja, ali to je naša porodica, to su naša zajednička deca, ajde vidimo kako se usaglašavamo. Kada postoji ta mera fleksibilnosti i nekog prilagođavanja, bez ideje šta će drugi da kažu, i da li je to onako kako su živeli naši ili ne, onda parovi imaju više šanse da uspeju. To je mnogo teško. To je ukorenjeno i baš je teško. Jeste teško. Jer mi imamo parove koji ovako jako lepo funkcionišu na jedan savremen način, egal dok se zabavljaju. Kako uđu u brak i kako dođu deca, e onda prorade ta uverenja kako treba i kako su njihovi roditelji. I onda to povuče u tom pravcu. Jovana, šta kaže praksa? Koji su najčešći razlozi za razvod braka i da li su to... Da li se mlađi češće razvode ili su i stariji potpali pod taj uticaj? Ima svakako jednih i drugih. Ali ja bih za početak samo se osvrnula na ovaj tekst o kom pričamo koji je objavljen. S jednog drugog aspekta, meni smeta konkretno kao advokatu, ali i kao ženi naravno, uopšte objavljivanje ovakve jedne tematike, naslov jeste bombastičan, sadržaj je malo nešto drugačiji, nije baš tako rečeno u sadržaju, ali i ovo na svoj način predstavlja neki oblik mizoginije, znate, nekog nasilja nad ženama, jer mi sad moramo da se pravdamo, da raspravljamo ovde o tome da li smo obrazovane, zašto smo obrazovane, od kada smo obrazovane. Žene su se zapravo davno izborile za ta svoja prava, tako više od jednog veka. I još uvek ne možemo da dođemo na te ravnopravne uloge i na jedno funkcionisanje koje je zdravo i normalno i na održavanje porodice. Što se tiče vašeg pitanja, razvode se i jedni i drugi, nažalost, ili sada, ne znam da li će se vaša druga sagovornica, tako je, da, sa mnom složiti. Što se tiče Srbije, statistika kaže da se najčešće razvode brakovi odmah nakon sklapanja, s jedne strane, a s druge strane nakon one takozvane srebrne svadbe.
dakle, nakon 25 godina trajanja braka. Verovatno to znači dok podignu decu i dok se odškoluje deca, pa nakon toga otprilike partneri odluče da nastave negde svoje životne puteve. Vaše prvo pitanje je bilo šta su najčešći uzroci? Uopšteno je to nezadovoljstvo. Pod to možemo da podvedemo zaista različite. Uvek su tu uglavnom najčešće i neke prevare, često nasilje u porodici, određena krivična dela. A ste primetili ovo? Sigurna sam da ne dođu, niste vi bračni terapeut, pa da vam sad ispričaju razloge. A da li ste u praksi primetili i da li možete da procenite, evo imamo primjer ovde uspešne žene i ne tako uspešnog muškarca i to sad ne ide. Da li ste imali... Ja moram da vam kažem da statistički to nije baš tako često u našoj državi. Opet postoje statistike. Preko 88% zaključenih brakova su etnički homogeni. Preko 70% su istog ili sličnog obrazovanja. I kad ste me pozvali naravno u ovo gostovanje, ja sam prošla i kroz svoju neku praksu i zaista su svi negde vrlo slični. Ako uzmete procenat razvoda brakova, mi od 2016. do 2019. 20. isključujem samo zbog korone. Dakle, od 16. do 19. imamo jedan uzlazni trend isklapanja i razvoda. Za 19. na primjer imamo preko 35.000 sklopljenih brakova i oko 11.000 razvedenih. Dakle, velika je to, to je skoro svaki treći, četvrti brak. Veliko je to da bi razlog bio samo razlika u obrazovanju konkretno. Da, nisam mislila samo. A šta ste vi kao žena? Vi ste uspešan advokat. Kako je vaše iskustvo kroz život? I da li biste mogli da kažete, ako želite uopšte, vi ste pozvani kao advokat, ne morate da odgovorite na ovo pitanje, niste dužni, da, ali ako želite, baš me interesuje, kakva je vaša praksa lična? Dakle, da li ste imali takve neke slične situacije? Da li teže muškarac priđe uopšte ženi za koju proceni, a ovo je sad opasna advokatica, ko zna koliko zarađuje, šta ću ja sa njom? Pitajte mene lično za moj život. Pa pretpostavljam da bi bilo isto kao vama za vaš. Verovatno da to negde pravi, ali postoje prosto ljudi koji su zadovoljni sobom i svojim životom. Je li tako? Tu negde onda možda ne bi polazili od te pretpostavke da šta bi ja, da li bi bilo dovoljno dobro, ne bi bilo dovoljno dobro. Da. Dobro, dobro. Kažite mi kako se, šta žena, kako žena može da pogreši u toj situaciji? Jer sad da ne svaljujemo svu krivicu na muškarca, postoje žene kojima ne smeta i uopšte ih ne interesuje da li muškarac zarađuje ili ne zarađuje, iako one zarađuju, spremne su na sve zato što vole. Onda imamo situaciju da se muškarac ipak povuče, ne može to da podnese, ali s druge strane imamo i muškarce koji žele, kojima ništa ne smeta, koji podržavaju svoje žene da rade, ostanu kod kuće ako treba, ali žena onda krene da se ponaša kao gazdarica i da mu spočitava, pa ja sam platila ovo, a šta ti radiš i tako dalje. Koliko je to često? Dobro što ste naveli sve ove mogućnosti i zaista to je život. Život, tako je. On je mnogo živopisniji od romana. I svi ovi primeri se naravno susreću u praksi. Ima žena koje, na primjer, biraju slabije muškarce da bi one mogle da dominiraju. I onda mi to vidimo kroz seriju, na primjer, prvi razvod, drugi razvod, treći razvod ili, na primjer, serija partnerskih odnosa i kad onda pričamo o tome pa šta je zajedničko u svim tim odnosima i onda nekako kroz terapiju dođemo i one same kažu pa da, u stvari meni je odgovaralo da on bude slabiji, da bi ja mogla da dominiram i da bi ja mogla da ili njemu pomažem. Zato što sam ja jedino tako ispunjena. Jeste. I možda imala sam, ne znam, jaku majku koja je bila glavna u porodici i meni je važno da ja budem stožer. Ili ima onih žena koje biraju tako ranjive muškarce da bi im pomagali. Da tu kroz tu neku pomažuću ulogu da daje podršku, da nekoga izbavlja iz problema, spasiteljica da tako kažem, tu negde takođe ostvaruje neki svoj identitet. Tako da
ima i toga upravo da žene biraju možda muškarce. To nije samo razlika u obrazovanju i u nekim drugim stvarima. Naprimjer, ona ima nekretninu, on nema nekretninu. Znači, ona je, ne znam, iz Beograda, on je iz unutrašnjosti. Znači, po nekim tim kriterijumima opštim se vidi razlika u moći. Ova cijela priča je priča o odnosu moći. Jer odnos moći negde može da bude izjednačen, a može da bude na strani jednog ili drugog. E sad, kad pričamo o muško-ženskim odnosima, opet se vraćam na tu našu kulturološku matricu, da je negde uobičajeno da muškarac bude jači, da bude dominantni, da bude moćni. Ali mislim, društvo im je to svalilo na grbaču i onda sada oni imaju automatski, tako se rađaju, tako vaspitavani, ja moram da budem jači, ja moram više da zarađujem i onda se desi da ga zavoli žena koja upravo i zarađuje više i kako on sad s tim da se nosi. I to je onda veliko opterećenje. Naprimjer, njemu prija ta partnerka, ali baš zbog pritiska okoline i zbog toga kako treba. Ovo što kažete, to je, mislim, oblikovano tokom generacija. Znate koliko patrijarha traje? On je jako žila vekovima. To nije trend u posljednjih 10 ili 15 godina. To je vekovno prenošenje tog obrasca kako bi trebalo. I onda ako on zna da je tako njegov i otac i stric i deda, i sada kako onda odstupi od toga i da naiđe na podsmeh okoline? Čula sam, zapravo pročitala sam negde da u Švedskoj, čini mi se, ima sve manje sklopljenih brakova, zapravo sve više razvoda, ali su tamo svi super situirani. Niko ne zavisi ni od koga finansijski. I šta ja imam, neću nikog da trpim ništa. Ako možemo, ako možemo, ako ne, doviđenja. A u nekim drugim zemljama, na primjer kod nas, nije baš takva finansijska situacija, pa su i žene i muškarci, možda ipak više žene, spremne da trpe mnogo štošta baš iz tog razloga što nisu finansijski stabilne, nisu sigurne da mogu da se izdržavaju, same da izdržavaju svoje dete ako još imaju i decu. Koliko taj moment utiče na to da se recimo povuče, da se povuku partneri i ipak odluče nećemo, ne isplati nam se da se razvodimo? Sigurno da utiče. To bez daljnjeg. Ja sam htjela samo da se nadovežem i na vaše prethodne rečenice, a to je da Srbija zaista jeste u ovom momentu negdje na prelasku, ja bih rekla, iz srednjeg veka u jedno moderno doba. Možda u posljednjih 50 godina, jer su žene počele masovnije da se obrazuju, da učestvuju u poslovima, da zarađuju i tako dalje. Kad ste pomenuli Evropu, statistika je negdje slična. Razvoda, da. Na prvom mjestu je Portugalija. Oni imaju neki 80% razvoda, čini mi se. Nešto slično je sa svim drugim državama. Imamo situaciju sa Crnom Gorom, Albanijom i Makedonijom. Tu je najmanja stopa. Tu bi sad mogli da povežemo sa svim ovim prethodnim temama sa te strane. Tako da, svakako su žene sad u jednoj nezavidnoj situaciji između svega ovoga što smo pričali i sigurno da utiče i to. Naravno da je teško razvesti brak, ostati sam ako nemate dovoljno sredstava za život i izdržavanje dece. Svi znamo koliko traju sudski postupci. I su i dalje ili dalje to dugačak proces? Svuda u svetu je to tako. Nismo mi izuzetak u tom smislu. Jedino što teže dolazimo do sporazumnih razvoda, oni bi zapravo bili poželjni svakako, zato što dogovor je dogovor i u par mjeseci bi se završio svaki postupak. Ovako, naravno, budi se teranje inata, bude se neprijateljska raspoloženja, to naravno dalje utiče na decu i ostalo. A s druge strane, ima sad možda i za vas bolje pitanje, ali ne radi se dovoljno na podizanju svesti prosto o važnosti porodice. Jer porodica jeste osnovna ćelija društva. I mislim da bi nam bila dužnost svima da podignemo svest da se ljudi možda malo više i zalažu ili malo smanje neki egoizam koji je danas postao modern. E da, to je upravo i da privodimo kraju za vas pitanje koliko smemo da trpimo, da balansiramo, da
nalazimo kompromise. Kada je kraj, kada se ne može, a kada ima spad. Gde je ta granica? U redu, važna nam je porodica, ali šta je znak da je gotovo? Da smo prešli granicu. Da smo prešli granicu, da trpimo, da nam nije lepo sve zarad te porodice, pa ko će to da radi? Ne treba niko. Ali to, dokle smemo da idemo? Znate kako, moj stav je da niko ne treba da trpi. Čim nešto trpimo, znači mi prosto ulazimo u jedno stanje koje nama nije dobro. A nije li to neki kompromis? Ti ćeš da trpiš ovo, ja ću ovo. Pa ja bih baš malo to redefinisala. Kažite. Kad kažemo to trpljenje, onda je to neki pritisak i ja onda moram da radim nešto što meni ne prija ili dopuštam da se rade neke stvari koje meni nisu prihvatljive. Radim, kako se često kaže, zarad mira u kući. A zašto nije prilagođavanje? Pa malo da se i mi... Ne radimo nešto što baš volimo. Ja mislim, kada govorimo o prilagođavanju i o nekom balansiranju u odnosu, mislim da je jako važno prvo da partneri imaju otvorenu komunikaciju. Da, na primjer, svako kaže, vidi, meni ovo odgovara, ovo mi smeta, i da onda gledamo kako da se usaglasimo. Kako u stvari da i jedan i drugi budu zadovoljni. Jer ja mislim da je to često problem da se o nekim tako škakljivim temama da se uglavnom ne priča, nego da se otprilike podrazumeva da će ovaj drugi da to shvati, da će vreme doneti svoje, da će se promeniti, da kada se rode deca da će biti drugačije. I tu ima mnogo prostora za neke šumove i za nesuglasice. A kad ste sigurni da nema popravke? Kada ima jako puno ozlojeđenosti, ako ima puno netrpeljivosti, prezira, meni dođu partneri i ne mogu više da se gledaju. Kaže, mi smo došli još ovde da probamo i da kažemo, evo i tu smo recku lupili. A već su zakasnili. A ne mogu da se gledaju. Kaže, ali da ne sedimo u istoj prostoriji. Kako jedan nešto počne da govori, ovaj drugi kao jež, ono pusti bodlje i odmah napada. Znači, tu je onda mnogo i nema ljubavi više. Kažu, mi nemamo seks već 5 godina. Znači, tu je onda mnogo manja šansa da se nešto radi na odnosu. Tako da, samo da se vratim na ovo, da li trpljenje ili to ne znači da treba praviti kompromis. Ja mislim da to trpljenje, kako ste rekli, da to treba redefinisati u to kako se... To je drugačije. Kako da se usaglašavamo i kako da pričamo o stvarima koje nam ne prijaju, ali da nekako svako bude i zadovoljan u tom odnosu. Ali to je drugačije. Naravno da ćemo u svakom odnosu trebati da se nekako i usaglasimo, da prihvatimo partnera koji je različit od nas i da se nekako uklopimo da budemo dobro, ako može da bude dobro. Ali to nije trpljenje. Znači, za to je potrebno puno komunikacije, otvorene, direktne i te neke fleksibilnosti, ali ja bih rekla još jednu stvar, da treba svako da ostane onako dobro sam sa sobom. Jer ovo kad ste malo pre rekli, da li žene onda iz ekonomske, zato što su ekonomski zavisne, moraju da ostaju u odnosu. Često žene ne ostaju samo iz tih razloga, ovo što ste malo pre pitali. Ima tu još razloga. Znate, žena često osjeća krivicu ako treba da napusti porodicu, da napusti brak, jer negde je u stvari najčešće to glavni aspekt ženskog identiteta da stvori porodicu i da je očuva. Kao da je žena odgovornija da očuva porodicu od muškarca. Pa oni su zajedno ušli u brak. Oni bi trebali zajedno da se oko toga trude. Jeste, ali sad to treba mentalni sklop da promenimo. I onda žena osjeća krivicu i često zbog te krivice i ostaje u jednom odnosu koji je nezadovoljavajući. Ja bih samo da dodam, biće zanimljivo, da je isti ovaj psiholog upravo izjavio i da nekom drugom prilikom, naravno, da šta žena treba da radi da bi to bilo tako uspešno i održala brak, pa izjavio da treba da tretira svog muža kao žena iz tradicionalnih vremena svoju kravu. Kao žena iz tradicionalnih vremena, svoju kravu. Da, to bi bilo negde suprotno sad sa ovom njegovom današnjom tezom. Pa da radi upravo na ovome što ste vi sad pomenuli, a to je da nežno tretira, srećno dočekuje i tako dalje i tako dalje. Ali svakako smatram da bi neka preventiva upravo u tom smislu podizanja svesti, da znamo šta je institut braka i važnost braka i porodice. Mi trpimo i na poslu, trpimo i sa klijentima, vi trpite sa vašim klijentima i tako dalje i tako dalje, za platu, ali možda ne izraz trpljenje, ali možda malo više napora u očuvanje, održanje. Pa neki ti kompromisi. Ali da zajedno učestvujemo u održavanju. Da ne bude da se jedan više trudi, nego da obe strane. Ali da bi mogli da radimo na tom odnosu, mi moramo prvo da pričamo o tome. I da budemo oslobođeni toga kako treba. Šta drugi kažu kako treba. Ja sam ubeđena da to najviše pravi probleme.
I nekada ljudi kažu, ali mi u stvari nismo takvi, ali smo nekako ušli u tu neku matricu i po nekom klišeu radimo. I onda ljudi i odustaju od nekog svog ličnog, jel? Identiteta, od nekih stvari. Pa evo da se sad vratimo na kraj ove priče. Da ta žena, koliko god je htela da se prilagodi, da li je to bilo rešenje? Nije bilo rešenje. To je samo jedan primer. Možda ne bi ni idejom pristala, to možda ona u toj koži novoj ne bi ni izdržala. I zato misli da čovjek treba da bude autentično, da bude dobro sam sa sobom i da nekada prihvatimo partnera isto onakav kakav jeste i da je to u stvari onda najbolja šansa za susretanje. I ono što je negde najvažnije, pogotovo za ovu temu koju smo krenuli, da ne slušamo okolinu, nego da slušamo srce i to je negde jedini pokazatelj koji treba da nas vodi. Da slušamo srce i da pričamo. I treba i komunikacija. I da učestvuje obe strane, naravno. Tako je. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu.